fudbalu je najteže nešto što moraš, a u stvari ne moraš ništa. Ajmo sam! Prođi dva! Prođi! Šta mu daješ opet malo je? Dejane! Prema golu, ne u ofsajd! Beograd opet. Alo? Pa 40 minut, evo pogotka. Evropa igra, Evropa. Milane, jebim ti jebac. Milane! Ajmo sad prema golu. 2, bada lopta, idemo! Idemo sam! Sam! Opa! Ma ne, on je libo da igra tako, jebem ti lebovu majku pitku. Vi! Sam ti rekao na 25! Miloše, polu levo. Sad se zamenite, sad se zajebite. Ti pređi desno, drago levo. Jer sam rekao da rotiram. Jedno smo rotirali prvi gospodar, drugi put smo rotirali stativa. Može ti. Znači sad treći put idemo, sad pređi na desnu stranu, a kroz igru jednu borba do zadnjeg trenutka. Neću ni jednog momenta da se opuštam. Radujemo se svi pobjedi, porazu tugujemo svi. Nemoj da nam se to desi. 2-0 vodimo. Nemoj da se opustite. Idemo da damo treći. Kod trećeg gola, oni će početi između sebe već da se kolebaju da se raspravljaju. Igraj! Pa igraj, bre! Daj, na jao! Ovdje je faul za odbrambenog igrača, ne za napadača. Alo, prijatelju, ja tebe ne vređam, Ja tebe ne vređam. Ma to je prešlo. Šta je prešlo? Jel se neko vređa? Ma vređa ti, dalami. Ovo sve bolostno. Evo je! Hajmo izlaz! Ajde izlaz, bre! Zašto šutaš panično? Vik! Pobegni desno, Miloše! Evo! Zadnji sekund, 3-2 za njih. A zadnji sekund.